Boże, Gospode. Zorana. To jaja. Jesi normalna? To mi je donja velika. Ma jebo te bre miša. Idi ljubičku materinu. Ovo je top. Kad se smiri crvenilo, top. Naručila sam ovu jabučicu koja vakumom kao povećava usta i ovo top radi. Baš super, baš mi se sviđa. Tako da evo, ne morate da stavljate injekcije, možete i ovo. I trenutno se Nor, Tamara i ja nalazimo na Gracie UK, na naslovnoj strani. Sa Kate Middleton, Karom. I tu smo mi odmah ispod. Mnogo volim moje fotke. I ovaj outfit i sve. I evo, završile su se Pinkove zvezdice. To je jedina stvar koju ja otprilike gledam na televiziji. Ovo je taj tako neki show koji bude jedina stvar koju pratim. Da, pogledajte kako mi je plava usna od one jabučice, ali usta su mi dosta veća. Dakle, otprilike spadne usna, on tamo mislim kaže 12 sati do 24 sata, međutim, čitala sam neke reviews na internetu i otprilike oko 4-5 sati bude, a ovo se povuče za 2-3 dana, tako da... Ali nije strašno, prekrije se pudrom. Tačno je kada se usisa ona jabučica, ček da je nađemo. Tačno kad se usisa, tačno tu padne. Tako da ako mislite da sam ponovo radila usta zbog ove modrice, nisam. Ćete da ostavim ovo. Da, evo ga. Dakle, vidite. Ali dobro, neću sad ponovo da radim, nema potrebe. Prala sam kosu, međutim stavila sam ulje neko za masku i odnosila sam kokosovo ulje u masku za kosu i to sam držala jedno pola sata. I mislim, prala sam čak sa još jednim šamponom, ali mi je i dalje dosta masna kosa. Što može i nije tako loše, opraću ponovno ujutru, a ovo sad nek stoji ovako. Sum sumarom, ako i vi volite i gledate ovu decu, obavestite me, recite mi ko vam je favorit. Ja ga nemam, u principu oni su meni svi toliko preslatki da mi uopšte nije sad kao da strasno navijem za nekoga. Mislim da su svi pretalentovani i da stvarno ima fantastične dece. Ali eto, recite mi za koga vi navijate. Ja idem da editujem moj video i idem da spavam. Ljubim vas puno. Mislim da danas nije bio nešto prezanimljiv dan, tako da... Ali dobro. Biće boljih, obećavam. Sutra moram cijela dan da snimam, odnosno dok imam dnevnog svetla moram da snimam videe, zato što moram da snimim unapred monthly favorites, jer ću njih da uploadam dok sam u Milanu. Šta još imam da vam kažem? Nemam da vam kažem ništa, tako da to sutra radim uglavnom ceo dan. U nedelju bi trebalo da ide my morning routine. I to je manje više to za večeras. Pola cipela mi je u kolima. Ili ovde dole. Znači, užas, moram cijel garderober da potpuno izbacim napolje i da ga ponovo slažem, odnosno da sklonim, da neke stvari poklonim, da vidim je li ima još nešto da se proda, da sortiram stvari koje nosim, da sortiram stvari koje moram da slikam. Uopšte, nemam kada to da uradim, ali dobro, šta sad. Ljubim vas puno, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, naravno, kao i uvek. I ljubim vas puno, vidimo se, mislim da se ne vidimo sutra, u stvari sa vlogom, jer neće biti ništa zanimljiv dan. A u nedelju svakako će ići my morning routine, tako da se verovatno vidimo u nedelju. Ljubim vas puno i laku noć, ćao!